Dok su tražili treći dragulj iz pojasa Del Tore, Lifa, Bardu i Jasmin su u zamku uhvatila Teganina deca. Zahvaljujući Lifovom brzom razmišljanju, uspeli su da pobegnu. Tada su naišli na Tomovu čudesnu prodavnicu gde su kupili neke čudne i magične predmete. Tamo su sreli zagonetnog čoveka koji je Tomu pokazao tajni simbol pokreta otpora. On bi mogao biti na njihovoj strani, ali Jasmin nema dobar osjećaj u vezi njega. Da bi stigli u grad pacova, kupuju madlete za jahanje. Nažalost, madleti su u jednom trenutku podivljali i izbacili sa sebe 3 kompanjona. Sada leže u nesvesti i ko zna šta će se sledeće dogoditi sa njima. Norad, prečisti! Šta se događa? Čekaj malo, gde su moje rukavice? A nestali su i moj mač i ogrtač. Još jednom. A? Šta nam to radite? Čišćenje. Čišćenje? U gradu Noradzu stalno održavamo najveću moguću čistoću. Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Morate to reći sa nama. Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Noradz, prečisti! Izgleda da je ovo način pozdrava ovde. Mislim da treba to da uradimo. Naravno. Ne pada mi na pamet da to izgovorim. Prečisti... Prečisti... Noradz! Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Izvinite, ali gde smo mi? Ovo je Noradz. Noradz? Znači ovo nije grad pacova? Posetioci ovde nisu dobrodošli. Recite nam zašto ste došli ovamo. Da vam kažem, nismo ni imali nameru da dođemo ovde. Naše životinje su pobesnele i dovela nas ovde. Zbacile su nas sa leđa i od tada se ne sećam. Ležali ste ispred naše kapije sa vašim stvarima razbacanim unaokolo. Nisu se videle nikakve životinje. To samo znači da su pobegle. Bili smo u nesvesti. Ko zna šta su uradili pošto smo pali? Da li vi stvarno mislite da smo se namerno onesvestili, ha? Ti nečista! Pazi na svoj jezik i govori sa poštovanjem. Znaš li ti sa kim razgovaraš? Ja sam Ris, prvi rakačar od 9-torice, vođa grada Noradz. Wow, sad sam oduševljena. Hej! Molim vas, oprostite, gospodine Rakačar. Mi smo stranci u vašoj zemlji, ne znamo vaše zakone i običaje. U Noradzu nas, 9 rakačara, pazimo da ljudi poštuju zakone čistoće, pažljivosti i dužnosti. Na taj način grad je uvek siguran. Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Možete li nam reći šta se desilo sa našim stvarima? One se sterilišu u posebnoj sobi. A gde je Kri? Šta to znači? Postoji 4. član vaše grupe? Ne, Kri je ptica. Ptica! Životinja je jedan od vaših saputnika? File je još na sigurnom kod tebe. Naravno. Onda je bolje da ga ne pominješ za sada. Zahvalni smo vam što ste nas prihvatili, iako zakoni ne dozvoljavaju strance. Ipak, uz vašu saglasnost, mi bismo želeli da nam vrate naše stvari i da nastavimo putovanje. Nečisti su došli u naš grad. Ne znam nešto da preduzmemo. Nisam pametan. Nama je vreme za ručak, a spremili smo tanjiri za vas troje. Hranu su 9-torica već očistili. Ovo nije jednostavna ceremonija i kada se hrana očisti mora se pojesti u roku od sat vremena. Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Prečisti Noradz!
Mora da trljaju i danju i noću da bi dostigli ovaj sjaj. Šta nije u redu sa ovim ljudima? Deluju kao roboti, jezivo. Mora da troše gomile sapuna. Prvo moramo da izvedemo ceremoniju očišćenja ruku. Prečisti norac. Prečisti norac. Trljajte i trljajte svoje dlanove. Trljaj, trljaj. Trljajte i trljajte drugu stranu šake. Trljaj, trljaj. Trljajte i trljajte među prstima. Trljaj, trljaj. Trljaj i trljaj ispod noktiju. Trljaj, trljaj. Prečisti norac. Prečisti norac. Prečisti norac. Da, trljaj, shvatili smo. Trljaj i trljaj svoje dlanove. Trljaj, trljaj. Trljaj i trljaj zadnji deo šake. Trljaj, trljaj. Trljaj i trljaj među prstima. Malo pre sam bio gladan, ali posle svog ovog trljanja sam izgubio apetit. Ja takođe. Samo radite po njihovom. Prečisti norac. Prečisti norac. Jesu li ovi nokti čisti? Ovi nokti su čisti! Šta sad to rade? Ovo je ceremonija pregleda noktiju. Sad ste videli kako trljamo i trljamo. U noradzu želimo da postignemo apsolutnu čistoću. Jasmin. U redu. Jesu li ovi nokti čisti? Ovi nokti su čisti! Kakvi su ovo stolovi? Osjećam se kao da imam 5 godina. Prečisti norac. Prečisti norac. Čekaj malo, ovde nema ni kašika ni viljuški. Bar nešto su uradili kako treba. A sada treba početi sa jelom. Prečisti norac. Prečisti norac. Pogledaj to! Ovo je nemoguće. Je li to stvarno čokolada? Zaista jeste. Nisam jeo čokoladu od kada sam bio stražar u palati pre 16 godina. Šta je čokolada? Je li stvarno dobra? Probajte pa otkrite sami. Slatka je, meka i topi se ustima. Da, stvarno je odlična. Nikada nisam jela ovako nešto. Probajte piletinu. Wow, i ovo je dobro. Barem je hrana dobra ako ništa drugo nije. Vode. Izvinite, ali ta voda je samo za pranje ruku. Ne bi trebalo da je pijete. To si mi mogla reći i ranije. Stvarno mi je žao. Prosula se hrana, podigni je! Hrana je prosuta. Hrana je prosuta. Uhvatite prestupnicu. Uhvatite prestupnicu. Uhvatite je. Kako se zoveš? Zovem se Tira, gospodaru Ris. Tira je prosula hranu na zemlju. Prosipanje hrane je zlo. Stvarno mi je jako žao. Molim vas mi oprostite. Tira, ti si kriva. Kriva! Zlo se mora isterati sa 100 udaraca bičem. Prečisti norac. Samo zbog toga što joj ispalo malo hrane. Ovo je užasno. Prekinite ovo. Ja sam taj koga treba kazniti. Ja sam prosuo hranu. Kaznite mene. Ti? Ti si ovo uradio? Da, i jako mi je žao zbog toga. On je nečist. Ne možemo tek tako, on je stranac. On je kriv. Ne poznaje zakone noradza. Ti si stranac i nisi očišćen. Ipak, ti nisi upoznat sa našim načinima i zakonima. 9 su odlučili da te poštede kazne. Hvala vam za vašu ljubaznost.
Da li ti uvek tražiš nevolju? Nisam mogao da pustim da se to desi. Ja kažem da odemo odavde što je pre moguće. Hej, Fili, ipak si odlučila da pomališ glavu? U našem prisustvu je zlo! Kako se ovo desilo? Nečista životinja, Fili! Pogledajte, prljavo stvorenje je otišlo ka njoj! Tamo na njenom telu, hvatajte ga! Moramo ga zaustaviti! Fili, moraš da bežiš! Brzo, nađi neko dobro mesto! Devojko, predaj nam to zlo stvorenje! Trči i sakrij se! Imam te! To ide ka nama! Ne! Prljavo stvorenje je pobeglo! Nečisti su doneli zlo stvorenje u naše dvore. Oni žele da nas unište. Moramo držati suđenje. Zlo mora biti očišćeno iz Noradza. Jeste li pronašli zlo stvorenje? Ne, nismo još. Ne možemo više da čekamo. Suđenje mora s mesta početi. Zahvaljujući ovim nečistima, zlo je ušlo u Noradz. Prekršili su naš najvažniji zakon. 9 su doneli jednoglasnu odluku. Bićete uništeni. Ne možete to da radite. Uništeni? Ipak, u skladu sa milostivim zakonima Noradza, konačnu odluku će doneti presuda Svetog Pehara. Gospodar Ris je tako mudar. Gospodar Ris je zaista milostiv. Tako je milostiv, pravo si. Dobar. Kao prvi od 9, ja, Ris, želim da Noradz bude čist, zakonit i pošten grad. O kakvom to on Svetom Peharu priča? Naš obožavani Pehar otkriva istinu i samo istinu. Prečisti Noradz! Prečisti Noradz! Svetlo i... tama. Neka neko od vas priđe i izvuče kartu iz Pehara. Mislite da smo budale? Ovaj vaš Pehar uopšte nije pravedan. Ovde se radi o čistoj sreći. Odlučit ćete našu sudbinu na osnovu obične igre na sreću. Ovo je ludo! Ko će da izvuče kartu iz Pehara? Ja ću biti taj. Onda priđi napred. Okreni se. Ja ću staviti karte u Sveti Pehar. A sada moraš da izabereš kartu. Koja je svetlo, a koja je tama?
Svima nam pokaži koju si kartu izabrao za svoju sudbinu. To je karta tame. Ovo je kraj. Putovanje je gotovo. Šta? Ona pokušava da mi kaže nešto. Obe karte su bile crne. Obe karte su bile crne. Mora da je nekako zamenio karte. Zašto otežeš? Pokaži nam. Znači, Ris je lažov i varalica. Ako mu pokažem svoju kartu, gotovi smo. Ali čak i ako je druga karta, karta tame, on neće tako lako priznati da je varao. I šta sad da radim? Znam, Topaz mi je ranije pomagao da nađem odgovore, jer on ojačava i čisti misli. Donesi ovamo, nečisti. Naravno. Oprostite zbog moje trapavosti, ali mislim da mi je karta upala u vatru. Mislim da to nije veliki problem, pošto mi vi još uvek lako možete reći koju kartu sam izvukao. Šta? Kako? Sve što treba da uradite je da pogledate koja karta je ostala u peharu. Pokaži mi kartu. To je karta tame, gospodaru Ris. Ako je preostala karta, karta tame. To znači da je Lif izabrao kartu svetlosti. Nečisti je izabrao kartu svetla. Pehar je rekao svoje. Bio si dobar, Lif. Da, svaka čast. Hajde da sada odemo odavde što pre. Istina je da vam je Pehar podario život. Ali ne možete da napustite Norac. Odvedite ih u tamnicu. Tamo će proživeti svoje živote, plaćajući za zlo koje su nam učinili. Stavljaš nas u zatvor? Ne možeš to da učiniš, to nije pošteno! Norac mora uvek ostati čist i neuprljan. Onima koji su odabrali da budu nečisti i zli ne može se oprostiti. A sada nastavite potragu za stvorenjem koje je uprljalo naš grad i naše živote. Moramo ga naći i obračunati se sa njim pre mraka. Šanse, neću da provedem ceo život na ovakvom mestu. Hej! Pustite nas odavde! Ne smete to da radite! Ovo nije u redu! Pustite nas napolje! Hej! Pustite nas! Pustite nas odavde! Čujete li me? Pustite nas! Bacili su nas u tamnicu. Tada je srećom došla Tira koju smo uspeli da ubedimo da nam pomogne da pobegnemo. Ali i Ris nam neće dozvoliti da napustimo Norac tako lako. U sledećoj epizodi, Beg.